Nastavljamo dalje, Pećo, da kažemo šta je ovako atraktivna, još interaktivna cena. Jeste, ovo su korpe sa rashodom britanske armije i holandske. Imamo torbice za gas maske i raznorazne paučeve koje koriste te armije. Kako se to zove? To su torbice sa mole sistemom. Ovo je takozvano mole kačenje koje se može zakačiti na bilo koji ranac ili na bilo koji prsluk koji ima mogućnost mole kačenja. Provlače se ove trakice kroz mole, kači se i jednostavno ne može nikada da spadne. Priliku da vidite kako to izgleda u gotovoj verziji, jeste je na zidu. Da idemo redom, Peco, šta je šta, ko šta nosi i kako to, jako atraktivno. Recimo, prostorice holandske armije sa tim mole sistemom pruža mogućnost da zakačete onoliki broj torbice koji je vama potreban i stavljate ih gde je vama to potrebno taktički. Dakle, za svaka jedinica može da namesti po svojim potrebama onoliko torbica koliko njima treba. Što znači, ako je sad neko lovac, ribolovac, rekreativac, sportista, voli da bude kao James Bond ili Indiana Jones, stvar inspiracije, šta će da stavi? Mašta je limit. Znači, može bukvalno da stavi onu torbicu i onoliko torbice koliko to njemu odgovara, dakle može popuno da se igra. Imate ovako naše žandarmerije originalne prsluke, imate takođe i nove prsluke holandske vojske, britanske policije, to su taktički prsluci, imate ovako takođe borbene prsluke, gde naravno se ubacuje ploča za zaštitu vitalnih organa. Tako da, što se tiče tog programa, smo apsolutno lideri jer posjedujemo ogroman broj prsluka razne policije vojske. To su razne transportne torbe, što britanske policije, što raznih vojski, tako imamo čak i naše srpske armije transportne torbe. U pitanju su izuzetni materijali, to je kordura, najgušća kordura moguća koja se koristi, jer to su, kažemo, ozbiljne vojske, imaju ogromne budžete. I ovo su torbe koje je ovako polovne, mogu da traju dugi niz godina, tako je. Znači, dakle, to ne može putnici, da turisti i svi koji se krećete, dragi prijatelji, da ponovimo, Zrenjaninski put 94, nedaleko od samog centra Beograda. Očekuje vas Peca Podanović i kolege u Army MMOC shopu. Pa da nastavimo dalje, Peca, pratimo. Ovo što posjedujemo jeste veliki izbor i kaciga, šlemova, opet kažem, to su originalne kacige, originalne šlemovi, razne policije. Hoćemo da pozdravimo bajkere, da li oni vole da nose te kacige? Apsolutno, apsolutno. Znači, to je sada veoma atraktivno da se koriste te, malo čak i retro, vintage kacige, ne koriste... Dakle, ovaj, dragi bajkeri. Tako je, mogu da se slobodno ovde ovaj, i ulazimo opreme. Sada u još jednu prostoriju. Jeste, ovo je posljednja prostorija u Army Shopu i ovde, kažem, u većini je surplus, sve ove korpe imaju svoju cenu od 100 dinara, verovali ili ne, pa do 500. Od 100 recimo, dinara? Da, verujte mi, imamo košulje, recimo, nemačke policije, britanske policije, pogledajte, to su nove košulje, potpuno imaju celofanu za svega 100 dinara. Materijali su nevjerovatni, u ovim košuljima se ne znoji čovek, odnosno, on se prirodno znoja. Dajte da uzemo ovu plavu, da vidimo, da pokažemo tako našim gledalcima. Cena? 100 dinara. 100 dinara. Da, govorimo naravno, i u polovnim, ali su ovde većinom nove košulje. Dakle, samo 100 dinara. Za one koji imaju zaposlene u firmi i hoće da ih uniformišu, da se vidi jedan ozbiljnost u radu, koji je Pecin predlog da bi neka kompanija od bezbednosti pa nadalje svoje zaposlene obukla u kvalitetno, a nije skupo, a lepo? Mi oblačimo veliki broj security firmi, odnosno firme za obezbeđenje. Od glave do pete ih oblačimo, veruju kvalitetu koju mi ovde prodajemo, tako da ima sigurno preko 50 firmi koje smo na sada već opremili, što kaže, sve zaposlene. Ja ću vas provesti svakako kasnije da pogledate koje to jakne, pantalone i majice koriste, kajševe, i to traje zaista godinama. A ovo vidim, Peco, da može da bude i za druge radnike koji nisu sikri ljudi, tako je. Mi oblačimo i dosta firmi koje su građevinskog tipa, dakle sve zaposlene na građevini koji stalno malo pa cepaju svoju odiću. Tako je posao naprosto, ali kada uzmu vojne i policijske stvari, tako ozbiljnih vojskih policija, verujte materijalima i verujte mi na reč da to dugo traje. Ovdje imate surpluse svega i svačega, ja mogu da se našalim nekada sa mušterijima pa kažem da mogu da pronaću seće iz osnovne škole. Ovo ima svega i svačega, zaista preko 1000 artikala po korpi različitih ima. Kombinezone, ovo su sve originalni kombinezoni, vojni, što Velike Britanije, što američki, AT Digital, imamo pilotske kombinezone. Evo sad ćemo kameru da dočaramo. Tako. Kako smo da krenemo redom, imamo sa leve strane upravo video gledalci. Jeste, ovde u Woodlandu je britanski kombinezon originalni, to je jako gusto tkanje, vetro nepropustan i vodoodbojan. Dakle, vodootporni su samo materijali sa Gore-Tex membranama. Ovo su vodoodbojni materijali, 3 do 5 sati možda izdrži kapanje vode. AT Digital američki originalni kombinezon. Imate britanske pilotske kombinezone,
holandske kombinezone i ovo dalje su već i policijski program, govorimo o Velikoj Britaniji. Naravno imamo i Gorku, sad smo dosta prodaje, ostane nam je samo jedna još, evo Gorka 3, ali svakako to nabavljamo ruske uniforme, originalne Gorka 3, Gorka 4. To je za, možemo da kažemo, i za šumare, i za šumare, lovci, i ribolovci, znači svi ljubitelji. I za nas ovde, Peco, vidimo sjajne dukseve. Jeste. Mi imamo apsolutni zimski program, naravno on je sada povučen u ovo prostorije, ali ide letni period, ali to su sve originalni duksevi i britanske policije, Royal Mail, tu smo apsolutno jedinstveni u Evropi, to je kraljevska služba, a to oni jedini imaju pristup kraljici bez ikakve najave, odnosno u njenoj palati. Govorimo o termoflis duksevima do minus 10 i minus 15 su deklarisani. Francuska vojska, njihova trenerka, termoflis do minus 20 deklarisana, to su izuzetni flisevi, sa aktivnim vešom mogu da treniraju na debelom minusu. I polako idemo, već ka nekim uniformama koje su nam svima prepoznatljive. Tako, nam su vrlo drage, naravno to su uniforme JNA, Jugoslovenske narodne armije, imamo originalne šinjele, originalne komplete, oficirske i podoficirske. Dolaze li ljudi da iznajme za snimanje TV serija, filmova? Naravno, zaista smo učestvovali u dosta i serije filmova srpskih, pa i inostranih, od indijskih pa nadalje. Opremamo kompletne ekipe, sposobni smo zapravo da nabavimo opremu za velike... Dakle, za velike drage ekipe, produkcijske kuće, kolege iz medija, apsolutno su dođite, ako mi što nema ovde, opremu, može da se nabavi. Apsolutno, mi iznajmljujemo opremu i prodajemo opremu, tako da nije sporno da se uvijek napravi dobar aranžman za njih, evo svi su prezori koji sarađuju sa nama. Idemo u taj deo, Peco, gde ste nam rekli security. Tako. Lagano da nas kamera prati, može. I da polako uđemo i u dobre i lepe jakne, što sam video da ne zaboravimo. U međuvremenu vidimo tu i... Naravno, uvijek imamo i te manjirke, obično to je srpske vojske. Mnogi će se setiti toga. Tako je, tako je. Znači, to je sve aluminijum, to je narđujući materijal. Idemo lagano u prostoriju. Tako je. Da vidimo. Ovo što takođe bitno, već kada prolazimo, ja bih htio da napomenem, jedinstveni smo apsolutno po pitanju izbora mreža maskirna. Dakle, imamo originalne mreže maskirne Velike Britanije. Zašto je to važno? Zato što su to mreže koje odbijaju UV zrake. Dakle, na tržištu postoje razne mreže od nailona. Međutim, ove su mreže jako specifične i nama je cijela radnja opremljena, naravno, tim mrežama. One su dvobojne, međutim, pojenta je da dvije UV zrake neće bledeti na suncu. Jako je važno da propuštaju vazduh i propuštaju svetla prave hladovine. Jer kad se nađete ispod cirade, vi se potpalite... I problem. To je problem, a ispod mreža ne. I jako je važno da recimo na tržištu se metar kvadratni tih mreža kreće oko 10 evra, 12 evra i tako dalje, kod nas je 6 do 7 evra. Znači opet smo vrlo konkurentni, ovo je komisiona prodaja i apsolutno neće ljudi naći nigdje jeftiniju opremu nego ovde. Dragi gledalci, slušamo dragog našeg domaćina, Pecu Poznanovića, brand menadžera Army Shop, jednog od najvećih u ovom delu sveta, mmoc.rs je website koji se potpisujemo, a mi idemo sada da čujemo kvalitetnu priču, Pecu, o security programu. Sloba Jupović, kamera, prati nas sve vreme. U pitanju su svakako soft shell jakne, u slobodnom prevodu to je mekana školjka. Poslije 10 godina najpopularniji jakne na tržištu. O čemu se radi? Jakne, ovdje pa ću reći baš u security programa, obično su crne boje. Kombinacija Gore-Texa i neoprena. Dakle, to je surove za dva vrhunska materijala. Tako je, pogledajte. O čemu se radi? Jakna koja je nepromočiva i vetronepropusna, ne paropropusna, jer Gore-Tex je jednosmjerni materijal. Znači ne pušta ništa unutra, ali izbacuje paru napolje. Sve jakne imaju insulu i postavu, deklarisane su do minus 10, ali se mogu nositi recimo na plus 15, nećete se ukuvati. Zašto? Jer svaka jakna posjeduje lufter ispod pazuha, tako da se ventilirate apsolutno kada je... Ovo moramo da snimamo u krugu kadru, jer ovo nisam do sad nigde vidio. Da. Jakna koja diše, tako možemo kažem. Tako je, dišeći jakna. Ono što je jako važno, svaki ziper je impregniran, neće proći voda ni kroz ziper i svaki ziper ima svoju kapicu. Zašto je to važno? Jer se podvode ziper pod kapicu i prilikom padanja kiše ne može da uđe ni u džep. Peco, možemo li da kažemo, ovo je jakna Jamesa Bonda. Ovo je jakna Jamesa Bonda, upravo će i naša produkcijska ekipa da snimi ovo. Jakna Jamesa Bonda, jakna koja diše. Da, ima i kapuljaču, naravno, koja je integrisana u kragni, kapuljača koja je takođe tog istog materijala. Ima gore kapicu kao kačketić, izgleda što je vrlo moderno, znači nije ravna, nego je lepo dizajnirana
naravno sa steznicima, da se prilagodi svaku glavu, jer je svaka glava ista, jel? Ono što takođe bitno jeste da postoji i 3D mrežica na lumbalnom delu gde se čovjek najviše zvoni, tako da isparava sve napolje steznici da se lepo pritegne jakne da ne može ni metar da probije odnos dole. I što je jako važno, ima teflonsku presliku preko sebe. To je ovdje, ako može samo slobo da snimim. Dobre, znači. To su jakne koje nose Shield plus oznaku. Na tržištu svakog jakne za Shield plus oznakama su preko 150 pa na gore evra. Kod nas su jako jeftine, kaže najskuplji jakne nam je 10.800, to je izuzetno konkurentna cena. A zašto to važno? Za ovaj kvalitet i za ovo što smo tako je teflonska preslaka, što znači da vi sada čašu crnog vina kad biste prosuli na jaknu, ona bi samo skliznala. Dakle, ne može da se zapati prljavština, voda, vlaga, ništa, znači čovjek je potpuno zaštićen. James Bond je našao svoju jaknu. Apsolutno. Eto, ovo je posebno drago, već sam izabrao jaknu. Da. Pratimo dalje za sve one koji se bave fizičko-tehničkim obezbeđenjem, ali u svojim firmama imaju ljude koji brinu o bezbednosti. Predstavljamo sada program dalje. Izuzetan program za te security firme jesu i ovako jakne sa korduram, to je balističko platno, koje apsolutno štiti grudi, znači ne može maltene nož da probije ovu korduru, jako je gusta kordura u pitanju. Takođe ima sve specifičnosti kao prethodna jaka. Isto je nepromočiva, vetru nepropusni dišića. Mi imamo takođe ceo Gore-Tex program na gore. Imamo jakne Mile Dragić proizvodnje u velikim brojima, što je recimo vrlo simpatično, jer krupni ljudi zaista kubure sa kvalitetnim jaknama, znači ne mogu prosto da nađu ovakve jakne, veliki broj mi ih imamo. Imamo jakne legije stranaca, originalne jakne legije stranaca koje mogu kupiti samo ovde kod nas i nigde više. Takođe program Velike Britanije u Staroj Šari Desert i u MTP. Moramo opet da pokažemo cenu, cena je ta koja svakako privlači. Pa, cena je najprivlačnija, da, znači 4200 dinara se kreću ovako Gore-Tex jakne, vola minutni Gore-Tex u pitanju, da ne pričaju, ljudi mogu na internetu da pogledaju jakne od 80-90 dolara pa na gore. Kod nas je upola cena. Legionarski jakne 7800, to je 65 evra, to je izuzetno jeftin jakne. Tako da, kažem, i konkurentni smo sa cenama, a što tiče kvaliteta, apsolutno neprikosnovni. Pratimo i dalje program za fizičko-tehničko obezbeđenje. Pogledajte, recimo, Thermofreeze Duxili takođe koji koriste obezbeđenja u nekom prelaznom periodu od jesen, proleće jesen, čak i zimi, apsolutno ispod jakni, ispod ovakvih jakni, mogu boraviti napolju, na minus 20 sa ovom kombinacijom Duxa i jakni. Naravno, za ribolovce, lovce, sve maskirni program, a što tiče pantalona, svakako, veliki izbor, preko 55 modela pantalona. Pantaloni su sve u onom standardu, posjeduju rip stop tkanje, to je takozvano... Ovo ćemo da posebno istaknemo pantalone i fotografijom i videom, zato što pantalone, svi džentlmeni, ali i dame, ovo... Tam 500 delo da mogu i dame da nose. Tako, mi imamo i veliki izbor pantalona koje takođe dame mogu koristiti, apsolutno. Ono što jako bitno karakteriše i taj ripstop, materijal ne može da se cepa. To je 3D armatura koja je tako tkana da kada dođe do penetracije ošeg predmeta kroz materijal, ta kockica od najlona ne dozvoljava da se materijal cepa. I to je sve vojni standard u pitanju, kombinacije su pamuka i poliamida. Vidimo tu odmah i obuću koja je... Obuća fantastična, naravno, to se apsolutno podrazumeva da obločimo sve te security firme. Pogledajte ovaj dizajn pantalona, ja već vidim ovde još jedan put Facebook seriju. Apsolutno, veliki izbor šara, imamo preko 40 različitih šara, od ruske flore, američke 3D, AT Digital, Tiger Stripe. Šta je ovo? To je taj policijski program, vidite, to vam je... kombinacija crne i teget boje, fantastično je, uklopljiv sa svim drugim bojama, tako da ljudi apsolutno obožavaju ovu šaru. Naravno imate i američku urban šaru, američki woodland, britanski woodland. Za sve one, Peco, urban Indiana Jones. Tako je. To je znači jedan modern stil. Ako ne zna kako neko da iskombinuje, da dođe ovde da pita Peco i kolege i dobit će ideju kakva majica, kakva košulja, kakva pantalona. Pa mi ih recimo uklopimo, da imamo dosta iskustva tome, tako da pratimo njihove afinitete, onda možemo lepo neku kuću. Onda svi pitaju, brate, gde si obukao, tako? U Army Shopu, Zrenjanski put 94. Hoćemo li dalje ili da pređemo na ovaj deo? Možemo da pređemo i... Security Superman treba da ima u sebi. Ono što je nezaobilazni deo te opreme su svakako podopasači. Ovo je svakako pasač, odnosno podopasač koji koristi i vojska i policija. Uzmite slobodno do ruke. Mene vucite, čisto da vidite slika gore. Ovo može da se zabeleži, ovo je scena. Upravo sada Peca Poznanović i Miša Ćirić demonstriraju podopasač. Evo da se napravi još jedna fotografija, još jedan. Peco, koja je sila koju vam vučemo? 80 kila trpi otpor čičak, vaš stomak ne može napraviti više od 15 kila otpora. 80 kilograma čičak se na... Tako je, izuzetna stvar. Imamo recimo široka sortiman kajšava,
koji se tegle, što je takođe vrlo bitno jer čovjek kada se savija neće se uvlačiti. Upravo predstavljamo telo. Security program, dragi gledalci, u Army Shopu. Što smo rekli, predstav za profesionalce, fizičko-tehničke ili hemijske zaštite. Tako je. Ali i one koji rade taj sektor u firmi, a da nisu baš specifično za to zaduženi, ali mogu da budu uvek... Uvek, tako je. Što se kaže, u full opremljeni za sebe i kolege. Tako je. Veliki izbor rukavica, taktičko-borbenih rukavica. Taktičko-borbenih rukavica. Taktičko-borbenih rukavica, recimo rukavice sa karbonskom zaštitom na zglobovima. Rukavice koje su dišuće, imaju strateški ojačane sve delove na šaci. Može da se izluči i kažiprst i palac. Znači dva najbitnija prste na šaci. Jer prilikom korišćenja ovakve rukavice, vi možete koristiti i mobilni telefon, izvlači se kažiprst, izvlači se palac, možete da se potpišete, da koristite oroz na pištolju, na pušci i tako dalje. Eto, molim da se lagano to sve ponovi u video kameru, jer ja to još nisam nigde video. Dakle, profesionalac Peca Poznanović, brand manager Army Shopa, znači, MOC Beograd, upravo prezentuje. Da ponovimo šta sve to ima. Znači, karbonska zaštita, veoma lagana, ali izuzetno jaka. Kože u pitanju, na svim strateškim dijelovima šake postoje ojačanja. Naravno ima suspenzije na prstima da kada se tegli i zatvara šaka, rukavice radi sa šakom. Idući se kaže prst, idući se palac, da možete se potpišete, da koristite mobilni telefon, da koristite oroz na pištolju ili na pušci. Tako da, u svakom slučaju je vrlo polivalentna i zahvalna za korišćenje. Ide uz ruku i nemate osjećaj da je tuđa ruka. Da ponovimo kako se zove ta rukavica. To je taktičko borbena rukavica. Taktičko borbena. Tako. Imamo verziju te isto rukavice, bez karbona. U pitanju je guma, da ću pokazati, znači istu specifikaciju zapravo. Ima s tim što ona još pogotovo ima jastučiće na šaci, tako da je i s te strane veoma udobna. Pa ću vam otvoriti, sad da vidite kako to izgleda na samoj šaci. Dakle, u pitanju je guma koja štiti zglobove, pogledajte, guma koja štiti sve zglobove na prstima, takođe se izvlači kaže prst, takođe se izvlači palac, tako da može da se koristi u svakom momentu, a da se ne skine rukavice. To je jako bitno. Motociklisti recimo ne koriste u rukavici, biciklisti, lovci, ribolovci, airsoft timovi. Mi obučujemo inače airsoft timovi iz cijele bivše Jugoslavije. Da objasnimo gledalcima, a to je pitanje za mene, šta je airsoft tim? Airsoft timovi su zapravo timovi koji, mi volimo da kažemo, se igraju rata. Paintball. Pa nešto slično paintballu, samo što ne koriste kuglice u boji, koriste plastične kuglice, imaju svoje neke misije, bore se jedni protiv drugih, faktički imitacija nekog rata, tako da se podele u ekipe i bore se u šumi, u prirodi itd. Jako bi se da imaju kvalitetnu opremu koju će štititi od povreda, a to je zapravo sve ovde mogu da pričam. Idemo dalje, Peco, u prezentaciji. U pitanju su ovde recimo šemazi, originalni šemazi britanske armije, 3D marame, svaki šemag je mnogo, mnogo kvalitetniji od bilo kog šala, jer prilikom korišćenja šala, to muškarci najbolje znaju, potpali se koža na vratu, pojave se bubuljice, zašto? Jer ne više koža vrata. Ovo je jako zahvalna stvar, zato što je u pitanju čist pamuk. Postoje tutorijali na internetu za preko 55 načina kako se koristi šemag. Jedan od najpopularnijih preko 55 načina, tako je. Jedan od najpopularnijih je da se veže ovako za ogao, ide oko vrata i ona je zapravo sada više komorna. To je jako bitno jer vazduh je najbolji termoizolator. Tako da mnogo je toplije od šala, a zapravo diše. I može da se prebaci preko usta, preko nosa, znači da se kompletno čovjek zaštiti kada stavi kačkajte ili šešće, da mu samo oči vire i ne može se nikad potpaliti u ovome. To je jako važno, znači dižeći metar puta metar sa dimenzije. Tako da, kažem, mnogo su zahvalniji od bilo kog šala. Namenjeno je svakom koji izlazi u prirodu. Absolut. Pa i civilino često koriste, mogu su atraktivne, lepe, tako da ne koriste samo... Samo treba znati šta je to, nije šal, nego je to... Ovo je šemak, tako se zove. Šemak. Da, to je marama šal. Marama šal. Tako je, ovaj ceo sto, pa mi ja mislim preko 300 artikala samo posjeduje različitih, za zaštitu od životinja, od ljudi, CS gas, biber spray, to su nervni gas, paralizatori, kazačan antidog spray, imamo biber spray u gelu, što je jako važno, zato što recimo u zatvorenim prostorima tipa lifta ili kola, ako neko ugrožen, sprej može njega da ugrozi. Međutim, gel jako zahvalan zato što može da nagrdi protivnika, ali vas ne. Također, recimo, ceo asortiman noževa je fantastičan. Od preklopih noževa imamo i preko 15 modela, do klasičnih noževa, bodeža,
sekira, mačeta. Ono što je važno da napomenem jeste da je legura svih ovih noževa i mačeta 440C. Ljudi koji se bave ovom materijom, znači o čemu se radi, ja ću objasniti našim gledalcima. U pitanju legura sa najoptimalnijim odnosom hroma i ugljenika. Zašto to važno da znaju? Hrom se ubacuje u leguru da ne bi riđao čelik. Međutim, hrom krti čelik. I ako imate previše hroma, ako pada na pod, nož ima da pukne. A ovako ne, ubace dovoljno ugljenika da ojačaju leguru. I ona je popuno žilava i jaka. Tako da je 440C najoptimalnija legura na svetu i sve vojske sveta to koriste. Šta je to, Petra? Ovo je Tomahawk sekira, koja je fantastična zaista, naravno ta legura u pitanju, i tri sloja teflon ima preko sebe. Jako lepo izbalansirana, uvijek idu napred, ovo je i čekić i sekira. Ovo sreće granu kao šale, a dovoljno je tanka da možete slaninicu lepo u prinudu da seckate. Izuzetno, da kažemo, ovaj artikal i vrlo prodavan. Imamo naravno i američke Ontario mačete. Zaboravio sam prirodi, da, ovo je fantastična mačeta sa razugljenjem, ovo sreće drvo koje od šale, pogledajte kako je to izbalansirano. Sa 5 mm na milimetar je svedena. I šta se seče sa ovim? Šta god požarite, znači od grana, lišća, probijenja kroz džunglu, znači apsolutno kroz šumu, sve može, možete da orete zemlju s ovim. Jako je važno da sama mačeta u svom pauču ima oštrač koji se nalazi ovdje. Tako da vi, kada vadite mačetu, stisnete oštrač i svaki put prilikom vađenja, ona se naoštri. Čudo. Izuzetno zahvalna. Tako da je bila i ona prodavana, koriste nam i izviđači, lovci. Dragi prijatelji, gledalci, imamo nas u Army Shopu, Zrenjanski put 94. Ako neko želi da kolegu Pecu, Pozorića i kolege njegove online kontaktira mmoc.rs, uvek kvalitetne informacije i za sve, da kažemo, da ponovimo, može da se naruči, a brzom poštom dobije. Tako, ako se danas naruči, sutradan to već stigne na kući adresu, može se platiti pouzećem. Ali je mnogo bolje kao ja ovde u čudu, ne znam šta se da vidim, koliko proizvoda ovde ima. Ajmo što posude preko 10.000 arpa. Preko 10.000. Zato je jedinstveno u Evropi. I naš je savjet, dođite, provedite najmanje sat, dva, da izaberete, da probate i čujete savjet. Ja prvi nisam znao peco šta čemu služi. Tako je, boravak ovde obično iznenadi ljude. Kažem, svi dođu da nešto vide i onda provedu 2 do 3 sata ranije. Jer treba proći sve ovo videti, objasniti ljudima. A djeluje mi peco i za fantastičan poklon. Kad neko nekom hoće da pokloni nešto, a da kaže nigde nema kao ovo, ja ne znam šta bih pre upakovao nekom, svaki poklon je za sebe, osim za komplet, kako smo rekli, odeća, obuća. Odeća, obuća, oprema kompletna i kažem za ribolovce, lovce, izvidjače, planinare. Mi oblačimo kompletno recimo i planinarske društva koji idu na Konkagu, koji idu na te vrhove koje osvajaju. Svi se oblaču ovde jer je veoma više vojno nego civilno standardno. Ovo što upravo čujemo je kolega pakuje jedan proizvod koji je neko naručio putem interneta tako i to ovde. Tako je, to se danas pakuje, sutra ide da se naručio, na to vidi sutra na kućnoj adresi. Na ovom stolu smo rekli više od 300 proizvoda, pa da nastavimo dalje, šta je sve ovde? Tako, imate razne suturice, imate termose od pola litra, litar, koje do 12 sati drže temperaturu istu. Imamo setove za čišćenje oružja, recimo ovaj fantastičan set koji je dizajniran kao metak. Wow. Pogledajte, da. Ovo je jedinstvena stvar, naravno, policajci dolaze, uzimaju, znači to je zaista neverovatna stvar. Evo pa. Da ponovimo, šta je to, Peco? Ovo je kompletan set za čišćenje oružja. Evo, će biti posebna i fotografija, pogled jedan na kameru direktno. Da, set za čišćenje oružja. Tako je. Naše sve na jedno mesto. Sada čujemo, pakuju, proizvodi odlaze brzom postom, svaka čast. A ovo što sada radimo je Peca, pred mene je Army Shopper, da prezim to je, evo da ponovim još jedan put u kakvom originalnom pakovanju. Originalno pakovanju kao metak, izgleda vrlo atraktivno da stoji na stolu. Tako je, koriste nam i lovci i policajci, tako da oni su... Čista to oružje. Ma tako je. E, hvala Peca za sve ove informacije. Teško je to znati, a ne čuti o profesionalci. Idemo dalje, vidimo tu šta je ovo. Opa, duvaljka recimo, aluminijumska duvaljka, se patiče ovako i za klinice što se kaže da se igriju, ima svoje iglice, tako da se može, sećate svi kad su bili mali, pa smo se igrali sa duvaljkama. Ovo je od pistele? Da, ovo je samostrel. Imamo samostrele, tako je, samostrele od 60 libri i 80 libri.
Šta je bitno za mošterije da znaju? Do 101 libre nije potrebna prijava policiji uopšte. Znači, do 101 mora libre da se na može to. Da se koristi najnormalnije. Mi imamo te samostrele, to su pištolj samostreli. Vrlo su atraktivni za korišćenje, a mogu se koristiti i u lovu. Verujte mi da su izuzetno opasni u tom smislu. Tako da se može i divljač loviti njimi. Ono što im posudimo su šokeri, lampe, pračke. Znači, pračke? Da, imamo pračke, vidite. Sa gumom koja posude karbonski imiti u sebi izuzetno je dugotrajna, nije običan silikon, tako da mi prodajemo već 7-8 godina, do sada nijedna reklamacija, recimo da je pukla guma, iako mi imamo rezervne gume, a iz sada se nije desilo. Šta izbacuje pračka? Šta god poželite, od kama ili kug lagera, mi imamo i kug lagera koje prodajemo, tako da apsolutno se može iskoristiti bilo šta što je tvrdo, stavi se u kožni povez i može se koristiti. Imamo apsolutno atraktivne sprejeve, nemačke proizvodnje, vojni je standard, sprejeve koji imaju svoj primer u sebi, znači nije potrebno da pre toga tretirate materijal, direktno na gov materijal ide ovaj sprej i vrlo je postojan. Znači iz dva sloja to traje godinama. Znači, a šta se tretira sprej? Metal, drvo, plastika, stakle, može na automobil? Apsolutno. I neku šaru, neku... Da, nama motociklisti često uzimaju farbu sve motore u toj šari. Sa ovom jednom bocom može da prefarba? Može da prefarba cijel motor. Samo sve na redu? Apsolutno. Wow, koliko sam ja u boju uzem? Šta je ovo da su farba? Siva neka avionska? Tako je, avionska farba. Po principu svaka boja manje više ima sliku zašto je originalno korišćena. Ali možete koristiti za što god hoćete. U slučaju neke ogrebotine na automobilu, meni je pala neka ideja. Ja bih mogao da to prefarbam za prvu ruku dok ne dođe za auto lakirera. Tako je. Odlično. Šta je također što koristi i naša policija, žandarmerija i tako dalje i civili. ID torbice gdje stavim dva pasoša, kompletna dokumentacija, novac, kartice i tako dalje, ide oko vrata. Da, dobro je za putovanje, naravno ovo se može skratiti. Za putovanje lepo stavite u majicu, sva bitna dokumentacija su sigurno, u vas. Sigurno. Tako je, sigurno ste potpuno. Počne naravno i vojne naučenike, praktično vojne naučenike od kordure. Izuzetno su kvalitetni, ono i atraktivni. Atraktivni. Šta je zanimljivo? Originalan poklon. Ovo recimo izuzetno prodavan artikl, ovo su tuševi za prirodu. Tuševi za prirodu? Da, tako solarni tuš. Što je jako važno, 40 litera vode sipate unutra, materijal je crn i takvog je sastava da jako brzo privlači toplotu sunca. Gdje se stavi? Okačite o granu i kad ste na kampu i na peci i tako dalje, kočite da se vodi tuširate. Ovo nikad u životu video nisam. Ovo je praktično za James Bonda u prirodi. Tako je, izuzetno zanimljivo. Napravite vaš avanturu, sloga. Tako je. Znači, izuzetno. Kupatilo u pokretu. Kupatilo u pokretu. O, be, ljudi, pa ovo je nevjerovatno. Solar shower deluxe. Pecaloša koji su projedu vikend... Nemojte zaboraviti Army Shop Zrenjanski put 94 ili putem da nekoliko puta sam rekao mmoc.rs. Naručite, ovo nikad video nisam, tako da ono kupatilo u pokretu. Kupatilo, ovo je, tako je. Kupatilo u pokretu, dakle da ponovimo. Napuni se vodom, okači se o granu, zagreje se voda, tuširamo se. Tuširate se najnormalnije. Šta više, ovaj model konkretno ima i prskalicu, tako da ovdje je slobodan pad. Pravi tuš. Ovdje je pravi tuš, znači možete da se kupate u prirodi bez nikakvog problema. Naravno, za kampere i izviđače imamo zaista ogroman asortiman, od tabletice za prečišćavanje vode, do prohromskih šoljica, vrlo atraktivna stvar. Ajde da vidimo i to. Vrlo atraktivna stvar za njih je i taj gorionik koji je vrlo pogledan. Šta je ovo da vidimo? To je gorionik koji se sklapa. Evo da ponovim, uradit ćemo to pred kamerom, ponovno polako. Ovo je gorionik. Gorionik, tako je. Došli smo u prirodu, proširili smo. Tako je. I šta je važno da znaju naši gledalci? Ovo je četvroredni gorionik. Obično na tržištu se prodaju dvoredni ili troredni gorionici. Ovo je četvroredni, tako da nije samo za zagrijavanje hrane, može da se skuva ozbiljno jelo. Naravno, pancirno crevo izuzetno kvalitetno. Stavlja se na butan bocu. Stavlja se na butan bocu. Ova butan boca se može kupiti i u metrovu, u Maxi, u raznim tim velikim prodajnim objektima. Tako da, to je pola litra boca. On ima svoje stopice koje se ovdje mogu skinuti, tako da može da se zašrfi za neku površinu ili je prosto prenosni, tako da možete da ga nosite bilo gdje. Ponovit ćemo šta je ovo što gledalci vide. To je gorionik, znači kaprski gorionik. Gdje god krenuli, nosite spored sa sobom. Tako je, jako bitno što se ovo sklopi. Tuš, kupatilo, a ovo je gorionik. Što vas uzima toliko malo mjesta da može u džep da se stavi. Šta je također njegova specifičnost? To je što ima svoje autonomno paljenje. Ne treba mu paljač. Obično kada duva veter imate problem da zapalite bilo što. Ovdje je samo klik. Ovdje je samo klik, izbacuje varnicu i dobijete momentalno vatru. Tako da u jednoj sekundi već ste spremni da pečete hranu. Naravno,
Ja ovo zovem grejač srca, jer obično ide u srce, ali naravno čutvrnice za alkohol. Čuvena čutvrnica. Tako je, originalne porcije za podgrijavanje, za podgrijavanje hrane, naravno i od prohroma. Ne vidiš što je lepo čovje. Tako je. Tim što onda ovo prvo moramo kešu jedan. Jako atraktivne stvari su nam i ove šoljice, terasumske šoljice od prohroma, za rakiju, za vino, za sok, za šta god u prirodi. Jako je bitno što ovo ne vidiš čelik i antibakterijski materijal. Če dovoljno samo da ispirete kroz vodu i možete dalje da ga pravite. Dajte da vidim to, predsa, to je stvarno. Dragi vinari i svi koji pravite atrakcije, vinske, festivale. Imate i manju verziju. I manju verziju, dakle za rakijicu, ovo je za recimo za vino. Ono, da otvorimo još jednu pecu da kažemo zdravo i bezbedno. Tako je. Živjeli. Ljudi. Bravo, ovo je, ovo do sad nisam video. Peco, ovo bi bio taj radni stol, tako? Tako je, kažem, ima prosto, trebalo bi nam možda još cijela jedna emisija, samo ali imamo jednu veliku prostoriju u kojoj nismo bili, tako, a ona me poziva, ima tamo divnih jakni. Evo nas i dalje u Army Shop, ovdje ćemo kod našeg Dejana pokazati neki, to je logo, je tako, ovdje. Army Shop, najveći Army Shop u Srbiji. mmoc.rs je web adresa, Dejan i Peca su naši dragi domaćini. Idemo dalje da vidimo što imamo ovdje. Sloba Jupović upravo nam prilazi sada sa kamerom. Sloba, izvoli, prati nas, molimo te. Ova prostorija je prepuna divnih proizvoda. Jeste, prostorija koja posjeduje i nove i korišćene stvari. Sve u korpama, što vidite, inače u celoj radnji u korpama su surplus, odnosno korišćene stvari. Od pantalona Velike Britanije koji su sada na akciji svega 800 dinara. To je policija i vojska Velike Britanije, izuzetno materijali, zaista. Pa materijali su mnogo bolji nego bilo koje civilna pantalona, to znaju ljudi. Da vidimo samo šta kaže cena. Cena je 800 dinara. 800 dinara pantalona. Tako je, imamo majice koje su na akciji, to su aktivne majice, ono čemu sam pričao u prethodnoj prostoriji. Također majice Velike Britanije, njihove policije. Vrlo atraktivna stvar za sve ljude koji se bave nekom aktivnošću, dakle aktivne majice koje su... Cena, komada? 500 dinara je komada, ali ako uzmete 3 komada, 1000 dinara, to je 30%. Možemo da raširimo neku majicu da to vide naši gledalci. Jako atraktivna. Ide uz telo, tako? Tako je. Šta ste ono rekli za zno i za to? Pojete da ide uz telo majica i da bi onda pokupila zno, izbacila napolje i brzo ste suvi. Znači, konstantno ste suvi u ovoj majici, to je jako važno. Stalno kupija znoj i ostaje znoj na vašem. Zato je nezahvalno kada se bavite bilo kom aktivnošću. Pogotovo ljudi koji idu u teretanu ili koji voze biciklu i tako dalje, stalno su znoje. U ovom neće nikad biti znoje. Idemo dalje. Ovdje je recimo program nekih stranaca, njihove originalne pantalone, što Desert, što Woodland. One su nove, na akciji su 1800 dinara, to je zaista izuzetno povoljna cena. Imate razne jakne, kišne jakne, mi oblačimo veliki broj preduzeća koje, kaže građevinski preduzeća, da su radnici napolju preko jesene i zime, tako da nepromočive jakne koje su u full programu, one su i vetro nepropusne, kažem razni duksevi, jakne sad britanskih specijalnih jedinica, kombinezoni, razne torbe, rančevi, također sve to sukus. Torbe i rančevi? Tako je. To su patatični materijali, to je u pitanju kordura, naravno. Šta je ovo? Gledamo se teško. Peco, ovo je ranac, univerzalan. To je ranac Royal Air Force. To mi je britanski pilot, odnosno... Unutra može da stane... On je 35 litara, znači, apsolutno je najoptimalniji neki gabarit za dnevnu upotrebu, da odete 7 dana neki put i tako dalje, ali kažem, koriste nam široka paleta ljudi za svoje potrebe. Ali je fantastičan poklon, Peco. Tako je, tako je. Ko želi da iznenadi nekoga, a da je poklon originalan, preporučujemo svima, Peco, da dođu. Absolutno. Radite svaki dan? Radimo 7 dana u nedelji. 7 dana u nedelji, Army Shop, MMOC, Beograd, Zrenjanski put, 94. Ne radimo za Uskrs, za Božić i za Novu godinu, to su 3 dana kada ne radimo. Idemo dalje, Peco, da vidimo sada jakne. Ono je ogroman izbor jakni, vijetnamke, troslojene vijetnamke, recimo. Čuvene vijetnamke, kaže li imate vijetnamke? Tako je, čuvene vijetnamke. Mi je prodajemo, naravno, sa uloškom, koji se skida, tako da na proličeni SS može skinuti uložak i automatski je ona i laganija i može se koristiti, kažem, i na proličini jesen bez uloška, zimi, to minus 10 deklarisana, kordura u pitanju, troslojna jakna, tako da je vetro nepropusna i vodoodbojna, i posebno naravno kapuljaču u kragni, imamo u zelenoj i crnoj boji. Ono što je naravno nezabilazno su fajerke, to su jakne koje neće izaći iz
mode za 200 godina sigurno. Ako neko nije gledao Pecu, preporučujemo film Top Gun. Top Gun, apsolutno. I onda će vidjeti šta je ta jakna koju nosio Tom Cruise. Tom Cruise jeste, on je proslavio jaknu. To su pilotske jakne bez kragne, sa kragom i ono što mi posjedamo je letnji program. Fajerki sad su izuzetno popularne i normalno ulazimo u letnji period, proleće leto, tako da su izuzetno jeftine jakne, a veoma su kvalitetne. Također jakna koja je nezaobilazna je i komando jakna, koju nam koriste najčešće lovci i ribolovci. 19 džepova posjeduje, u rip stop je uređena, dakle ne može se cepati. I ono što je jako važno je da je paropropusna, neće se nikada u njoj ukuvati. Cijela ovaj asortiman jakni ovde